Prelistavamo novine u nastavku. Tu su dnevnik i večernje novosti. Hoćeš od naslovne večernjih? Da, evo večernje novosti, naslovna strana. Imamo li štit za drugi talas? Jedan veliki znak pitanja. Dakle, počinje merenje imuniteta na koronu. Biće testirano 7000 porodica sa ukupno 17000 članova. Planirane analize krvi kojima se ispituju antitela, kaže ruski akademik Čučalin, ključ lečenja topla smesa helijuma i kiseonika. 40 godina od smrti Josipa Broza, važili za Tita ono o pokojniku sve najlepše. Evo, ukratko. Što se dnevnika tiče, izveštaj kriznog štaba, nova 102 slučaja, još 4 osobe preminule. Idemo ka ukidanju vanrednih stanja i stanje vanrednih mera, pardon. Ipak je to glavni naslov u dnevniku. Imamo i dogovore za izbore, sve ćemo o tome čuti, ali možda najlepša vest, mala noćna muzika za Novosađane, eto, raspoložila je naše sugrađane juče.